Na pojedinim parcelama u staropazovačkom ataru berba kukuruza će uskoro biti i završena, jer se sa skidanjem zlatnog zrna počelo krajem avgusta, što je veoma neuobičajeno. Zrno je zrelo, ali Zdenko Jašo, poljoprivrednik iz Stare Pazove, kaže da vlažnost nikad nije bila ispod 10%. Uvek smo težili da imamo tih 14% vlage gde je prosek, kako da kažem, gde je jus. No, to bilo teško, znači pada kiša malo, ono, bilo je 16-17% vlage. E, trenutno kurus kod mene je 10% vlage, znači to nije bilo nikad. FAO grupa 500 je u pitanju. Iako su prinosi umanjeni za 20-30%, ratari su zadovoljni s obzirom na tešku proizvodnu godinu i prema prvim pokazateljima, u zavisnosti od položaja parcele, iznose od 7 do 8 tona po hektaru. Svako radi da bi ostvario dobit, ali sa cenom od 19 dinara to će biti teško, jer su ulaganja bila velika. Čujem da će da se vrti cena oko 19 dinara do 20. Ako, ajde da kažemo, 4-5 tona, 4 tona po jutru je 80.000, a samo za zakup smo dali 350 evra. Godina je specifična jer se sve kulture zasejane ovog proleća skidaju sa njive ranije čak oko 20 dana, a tako je i u staropazovačkom napretku. Zadovoljni su prinosima bez obzira na to što su oni ispod proseka. Prvu parcelu koju smo otvorili pod kukuruzom je 29.8. Tu je bio prinos oko 5,5 tona po hektaru. Ovde sad krećemo sa parcelom 202, imamo prinos 7,5 tona, ali tu i drugi hibridi, malo se bolje pokazao. Proizvođači su ispoštovali sve agrotehničke mere, ali suša i vrućine su uticale na razvoj biljaka i pojavu insekata. Na sreću, nije bilo bolesti. Visoke temperature su uticale na pojavu kukuruznog plamenca i kukuruzne sovice. Insektima pogoduju visoke temperature zato što obrazuju još jednu generaciju više. A što tiče bolesti i napada fuzarijuma i svega toga ostalog, pošto nije kišna godina i nije toliko prisutna ovaj napad pojedinih gljiva i bakterija. Struka savjetuje proizvođačima da u godinama pred nama seju hibride koji imaju što brže otpuštanje vlage, grupe FAO 300 i 400, i da vode računa o rokovima setve.